hajde zajedno da pravimo lazanje. Uz najsavršeniju kafu. Dobrodošli na kanal Idealni recept za sve. Kao što sam vas pozvala na početku, hajde da pravimo lazanje. Pa, ovo je sve što će nam biti potrebno od sastojaka i ja to pravim na ovakav način, a vi naravno uvijek možete da to promenite ako vam se nešto ne dopada, kao što relativno i ja to uvijek radim kada isprobavam neki novi recept. Ne znam zašto. Recite mi da li vi to radite. Što će nam biti potrebno? Za bešamel sos ja koristim 700 ml mlijeka, malo sira, 50 g margarina i 3 kašike ulja. Biće nam potrebno koriz za lazanje, paradajz sos, sir za unutar lazanje i treba će nam začini, malo belog luka i crnog luka. Sad koliko čega tačno piše vam na ekranu, a i ja ću vam u toku pripreme još reći. Pa, hajde da krenemo. Da, zaboravila sam da napomenem onaj najvažniji sastojak od svih. A to je mleveno meso. Da, dešava se. Inače, ja ovdje imam pola kilograma mešanog mesa za ćevape, ja mislim, ako se dobro sećam, kada sam uzimala. Ne uzimam određeno meso, već uzimam ono koje najviše moji ukućani vole, a to je mešano meso za ćevape. Tako da, pola kilograma mesa. Vi naravno možete koristiti koje god želite. Važno je da ima od 500 do 600 grama mlevenog mesa. Sad na malo ulja stavljam jednu manju glavicu crnog luka i kada on ovako lepo zamiriši i krene ovako da se krčka, stavljam 2 čena belog luka i to zajedno pržiti oko minut, minut i pol, ne više od toga, pa dodajemo mleveno meso. Sada kada dodamo meso, važno je da ga lepo onako razdvojimo i to ćemo raditi ovako sa varjačom. Pa kada meso bude dobilo onako onu svoju lepu braunkastu boju, dodajemo začine. Sada kada nam je meso skoro pečeno, znači s jedne strane dobilo boju, sa druge strane nije, dodajem začine, dodajem 1 kafenu kaščicu crvene tucane paprike, soli i pola kafene kaščice bibera. Ja u meso ne dodajem puno bibera sa obzirom da ga dodajem u bešamel sos. Pa ako i vi u bešamel sos dodajete bibera, onda vodite računa da ne začinite baš previše meso. Dobro sjediniti sada meso sa začinima i tako sa začinima mešati nekih minut da se sve lepo sjedini, a i da meso još poprimi malo boje. Pa dodajemo sos. Ja sam dodala čašu i po, što znači negdje oko 230 do 250 ml paradajz soka. I dodala sam oko 1 kafene kaščice origana, to je kod mene neizbežno. Paradajz sos sa origanom je kod mene uvek. Ako niste probali, isprobajte, savršeno je. I dodat ću oko pola čaše hladne vode i to ću ostaviti nekih 5 minuta da se krčka, pa nastavljamo dalje. Meso je gotovo. Sada ću na istu ringlu, na istoj temperaturi da pravim bešamel sos. Sad svako pravi bešamel na drugačiji način, a ja ga pripremam sa 50 g margarina, 3 kašike ulja, 4 malo punije supane kašike brašna i za lazanje koristim 700 do 750 ml mlijeka i sir otprilike oko 30 do 50 g, sve zavisi. I uvijek koristim 2 vrste sira. Jedna vrsta ide u bešamel, a druga vrsta ide između redova u lazanju.
Kada se margarin bude otopio i sjedinio sa uljem, dodajem brašno. I naravno, moralo je ovo da se desi. Prestao je da snima baš kada ne treba. Dodala sam trenutno 600 ml mlijeka i dodala sam 40 g sira. Evo kako sada trenutno izgleda. Mene je bilo malo gušće nego što sam želela da bude, pa sam dodala i još 150 ml, to je ukupno 750 ml mlijeka. Sada vi možete da pečete u pleh, u neki kalup ili gdje god da ste navikli. Ja sam navikla u vatrustalnu činiju. Sad, možete ređati lazanje ovako, ali bolje je kada se prvo stavi malo bešamel sosa, da lazanje nigde ne bi šetale. Sada ja koristim onu malu špatulicu da lepo razmažem i to radim između svakog reda. Vi ne morate ako to ne želite. Ovo je samo jedan moj način kako pripremam lazanje i ovo je najomiljeniji mojim ukućanima, pa sam zato želela da podelim i sa vama. Šta radimo? Prvo ide malo bešamel sosa, pa ide red lazanje, onda ide meso. Meso podelite na toliko delova koliko želite da imate redova. I ono što sam zaboravila da napomenem, stavila sam biber i vegetu u bešamel sos. Vi to ne morate da radite ako ne želite. I sada preko mesa ide bešamel sos. Isto tako bi trebali da podelite i bešamel sos u toliko delova koliko želite da imate redova. Pa preko sosa ide rendani sir, a možete da ga stavljate i u listovima ako želite. Pa preko toga ide ponovo listovi, preko listova ide bešamel sos, pa ću sada sa špatulicom ponovo lepo da poravnam. I tako ponavljati postupak sve dok imate sastojaka. A da ne bi došlo do zabune kao što je meni kada sam prvi put počinjala da pravim lazanje, pa negde mi nešto ne valja, nedostaje. Zato uvijek podelite sastojke da se vama to ne bi desilo. Ovo je moj posljednji red. Preko posljednjeg reda se stavlja posljednji deo sosa i sira. Kada se sve isfiluje i stavi sir, onda se stavlja folija. Ja uopšte ne preferiram da koristim te aluminijumske folije za jela, ali ovo je zaista jedino jelo gde ja koristim aluminijumsku foliju, zato što u vatrustalnoj činiji, kada pravite lazanje, potrebno im je zaista dosta dugo, zato što ove staklene ne smeju da se peku na većoj temperaturi od valjda 180 stepeni ili nešto tako. Pa ja ove lazanje pečem na 180 stepeni, oko sat vremena, možda nekad i manje, sve zavisi. Kako znam da je gotova je po, naravno, listovima. Vi ako pečete lazanje kao što ja pečem ovim vatrustalnim činijama, onda gledajte da za svaki slučaj nemojte peći manje od sat vremena. A ako pečete naravno u plehovima ili kalupima, onda vam ne treba duže od 35 do 40 minuta.
Vidimo se kada lazanja bude bila gotova. Lazanje su spremne. Evo kako izgleda lazanja na moj način. Kao što sam rekla na početku, svako sprema drugačije. Ja nisam Italijanka i ne znam praviti prave lazanje. Mislim da niko na našim prostorima nema pojma. Svako je pravi onako kako je obožava. Ovo je moj način, a ako vi imate neki svoj, jako bih voljela da mi napišete vaš recept. Ili ako želite da probam po vašem receptu, slobodno mi pošaljite na Instagramu ili možete ga napisati u komentaru, pa možda neću ja biti jedina koja će ga probati. Ja se nadam da sam nekome bar pomogla i dala ideju za lazanju i nadam se da će je neko i probati. A ako budete probali, obavezno mi javite vaše utiske, ostavite mi like ili dislike kako god želite, kako god da se osjećate povodom ovog recepta. Komentarišite mi i zapratite kanal ili ti subscribeujte se kako god da kod vas piše. A mi se vidimo u sljedećem videu. Želim vam divan i uspešan dan. Doviđenja!